Za sam kraj razgovora da malo saznamo šta radiš tokom leta, koliko imaš obaveza, mada znam da već večeras se spremaš da ideš put jednog kampa, imaš taj avanturistički dok, mogu reći. Ja svakog leta idem na Zlatibor, više na Zlatibor kod mojih prijatelja u kazu rezidencijale nego što idem na more. I tamo mi izuzetno prija jer je, kao što znaš, Ruža Vetrova najbolja za ten. Jeste, kažu da je sjajno. Hvala mnogo, mi ćemo se još vidjeti. Čekamo da izađe tvoj DVD, da čujemo te bajke, da vidimo kako će to funkcionisati. A naravno i da možda poznamo u sledeći put kada budeš gostala kod nas i decu koja se naučila italijanski. Može, na taj način. Hvala mnogo. Hvala i te. Nevena Šarčević bila naša gošća ovoga jutra.